A mi ćemo da pričamo o vrućim temama na političkoj, srpskoj političkoj sceni. Rastu tenzije između vlasti i opozicije, mada, da vam kažem, toliko su velike da nema više nigde mnogo da rastu. Veliki skup u petak u organizaciji SNS-a, veliki rezovi u vladajućoj stranci u subotu, veliki protest najavljaju i deo opozicije za prvi dan vikenda. I Srbija će, smatra realnim predsednik Vučić, uskoro na još jedne vanredne izbore. O tome ćemo mi ovoga jutra da pričamo, između ostalog u prelistavanju štampe sa Tomom Filom, advokatom, i Zoranom Ostojićem, on je novinar. Kako ste? Dobro jutro. Sad mogu da vam udelim kompliment ili još... Pa u programu ste, možete, slobodno, da svi čuju. Nemojte uopšte da krijete to. E, a recite mi, prošli put smo se videli ovde neposredno par dana posle ove tragedije velike u Ribnikaru koja je bila i pričali smo o tome, vi ste pričali između ostalog o tome, vaša žena je bila, i hoću od toga da krenemo, bila je direktor do 2004. ali tako ste mi rekli. A onda je Snežana nadalje. Da, i od tad je Snežana koja je evo danas na naslovnim stranama i svi ocenjuju ova žena, sad kako sam pročitala, ja mislim da je to evo recimo u Novostima, ne znam, nema srama, ova žena neće da ode, zašto ne podnese ostavku. Kako komentariše to vaša žena? To me interesuje. Šta kaže ona? Pa ona, pa neće da govori o tom. Znate, ona smatra da je, da bi ona podnela ostavku. Jel bi, jel da? Bi ona. Ali... Pa sigurna sam da prosto razmišlja o tom kontekstu. Šta bih ja uradila da se za vreme... Isto je bilo da to da Branko Ružić podnese ostavku. Jeste, jel da? Ali prvog dana, ne u pozivu, a ne... On je podneo ostavku. Brnabićki, gospođi Brnabić, predsjednici vlade, ali oni nisu odlučili o toj ostavci. I onda u nedelju smo bili zajedno, bio jedno pola sata pre mene. Jer ja sam doputovao iz Španije. Jeste, vi niste bili tu, da. Tako je. I u nedelju ujutru smo otišli, Vesna i ja. Ja sam tada saznao i šta je i kako je. Razgovarao sam sa ovim ljudima. I odlučio sam da jedino govorim kod vas. I na sutra, na Novoj S, ajde da budu i kod onih. Na Novoj S sam isplivan da to nisam vidio u životu. Ko vas isplivao? Ma ajde, na njim reakcijama. Tako, da im smeta što sam ovo, pa što sam cicerin, pa svašta. E, nema veze. I ovaj... Pa što idete tamo? Pa neću da idem više. To sam išao, sam jedino ja. Sad definitivno reću da to. Dobro. Nišao nikad. Eto. Ali dobro, kao... Mislio sam da napravim ravnotežu, znate, kod vas, jer vas ja cenim i... A mi smo na Telekomu i onda da odete i tamo, pošto su oni na SBB-u. A niste razmišljali da odete na neku televiziju s nacionalnom frekvencijom? Ne, nisam više hteo, jer sam tek bio kod vas, šta sam rekao, sam imao. Dobro, pa pitam. Šta sam imao da kažem i ovde sam hteo da njima da kažem. I da jedni i drugi pogledaju šta je moje shvatanje cele te priče o onom Mladenovcu. Jer mi kada smo razgovarali o smanjenju na 12 godina za krivičnu odgovornost, onda ne bi bilo 21, nego 19. Znači, on bi mogao da dobije doživotnu robiju, što ne može da dobije. E, ali ja se sećam odlično da obojca, odnosno što se sećam, nego znam, da obojca, vidite kako dobro prati, pamtite vreme ne od 90-ih nego i ranije, ali Sablje i od 80-ih ja i od 70-ih ali da se Sablje dobro sećate obojca. Je li vas iznenadila današnja naslovna strana Srpskog telegrafa i da li uopšte to govori nešto o bilo čemu? Naslovna strana Telegrafa: ekskluzivno otkrivamo Kostin otac hapšen u akciji Sablja. Dakle, jedan od, piše, 500 lekara koji je završio iza rešetaka, pa se onda danas, i to je jedino Srpski telegraf o tome pisao.
lekara. To nikad nisam čuo. Više 500 lekara završilo iza rešetaka. Pa, mislim da... Mislim da to ne treba ni komentarisati. Pa da li je moguće da je u Sablji privedeno je, čini mi se, 11.000. Nije uhapšeno, nego privedeno. Dobro, privedeno, da. 12.000 i nešto. Pa da je 500 lekara tu baš, što bi pa apsili lekare u Sablji kad su, kako da kažem, sve kriminalne grupe koje je policija imala po operativnim podacima, koji nisu za tužilaštvo i sud, privođene i tako dalje, i oni za koje je postavila indicija da imaju veze, ne znam, da su 500 lekara se bavili kriminalom. Pa zato oni navode da je svaka grupa kriminalna imala svoje lekare i tako dalje. A jel piše tu ovaj, zašto je hapšen? I sem toga, evo, recimo da je hapšen u Sablji taj Kostin otac. Kakve to veze ima sa onim što se desilo? Šta to će da kaže, on je kriminalac ili nevin čovek, pošto ima i teorija duboke Miloševićeve države da su u Sablji hapšeni nevini ljudi, je li tako? Mislim da to nema... To ja i tvrdim. Pogledajte, pa ne. Ne, potvrdio si ono što sam rekao, nije to sporno. Nije sporno. Nevini ljudi, pa bili su kod mene u kancelari, plakale žene i majke, ovi koji su... Činjenica da je akcenat na Kosti i počela si od toga da li direktorka Snežana škole treba da podnese ostavku sa moje tačke gledišta, logično ne odgovornija nego Branko Ružić. I Branko Ružić treba da podnese ostavku, to što nije sporno, ne zbog subjektivne, nego objektivne odgovornosti, kao što u nekim zemljama ministar železnice ili saobraćaja podnese ostavku, iako nema veze sa saobraćajnom nesrećom. Pa dobro, nema veze, ali ima veze s tim da nije hteo da implementira sistem koji 20 godina stoji i nije napravio nikakvu aktivaciju sistema kontrole u železničkom saobraćaju. Mislim, on je to i naveo kao obrazloženje. Dobro, u redu. Znači, on ima čak i ne samo objektivnu, nego i subjektivnu odgovornost. Ali ako neko dete menja razred, pa čak i smenu, kao što je slučaj sa Kostom. Da bi išao u bilingvalno odeljenje. Je li tako? Znači, nikakav problem nije. Međutim, iz pisama nekih roditelja čujem da je na, ne znam, na ekskurziji sam pročitao da je spavao, ne znam, 5 dana u fotelji s klupčan i tako dalje. Očigledno, 7, da. Neki problem je bio. Meni čak nije jasno iz svih ovih priča, jer su njegovi roditelji bili razvedeni. Pa nisu. Pa zašto se optužuje majka za zanemarivanje, a ne i otac ako je on živeo sa oba roditelja? On je već optužen. On je optužen da je oružje... Dva. I je oružje da je na taj način omogućio. Jeste, nije ga držao po papci. I drugo je da je kao zanemarivanje. A jeste, ima i otac zanemarivanje. Jeste, i jedan i drugi. U svakom slučaju tu je bilo indicija nekih, na kraju krajeva, pa ne menja se odjeljenje samo tako, valjda se razgovara i sa psihologom i... Pa tako je, valjda treba neki nadzor da prođe u 7. razredu kad se menja odjeljenje i tako dalje. Ali s jedne strane, vidiš, akcenat na tome, što je s neke tačke gledišta je logično, je li u pitanju dete, dete ispod 14 godine je dete, preko toga je mlađi pa stariji maloletnik. U drugi plan je otišao onaj mladenovački slučaj gde se ništa ne piše o ocu, oficiru, mislim, Vojno-bezbednostne agencije, gde se ništa ne piše o tome da je taj mladić koristio vatreno oružje, ubio pse, lutalice, maltretirao sugrađane, napao policajca, gde se ništa ne piše o tome da su podnošene krivične prijave protiv njega za sve te ili za neke od tih nedela i da nikada tužilaštvo nije podiglo optužnicu. Pa mene čudi čak i opozicija koja nije otvorila pitanje Zagorke Dolovac i tužilaštva zbog te činjenice. Jer ako ovaj dečak se provuko, sad pričamo o onom ključnom, da li je sistem zakazao ili nije, pa ako kod dečaka, ako ne znamo sve činjenice, a recimo da je to iznenađenje, šok, jedinstven slučaj i tako dalje, u ovom drugom slučaju nesporno je da je sistem zakazao i da tužilaštvo u Smederevu ili već koje je nadležno, sumnjam da ima tužilaštvo u Mladenovcu. Smederevo, da. Jeste. Ali
ovaj drugi slučaj je skrajnut u odnosu na... Da, ali evo kad... Ovo je... Užasno je mnogo, oko deteta je priče. Previše, on mjeseci po dana nije bio u školi, na primjer. Pa, znači ima tu... Ima tu... Nije bio mjeseci po dana u školi. Ima, znači, i tu indicija da je moglo da se vidi da nešto nije u redu. Pa to i majka Nina Kobiljski kaže u onom pismu koje je napisala na društvenim mrežama. Dakle, ona se obraća roditeljima, ali nama je... Prvi put neko rekao, kad kažem nama, mislim javnosti, da su primetili da nešto nije u redu. Jer mi 3 nedelje raspredamo ovde kako je moguće da dečak takvog raskošnog talenta, fantastičan đak iz divne porodice i tako dalje, da mu se tako nešto desi. A onda kad krenu roditelji da pričaju, i verovatno će roditelji i pričati, nego je u tom bolu, ih pretpostavljam da ih mediji uopšte ni ne interesuju, ali će nam razjasniti mnogo toga. I evo recimo ovo što vi kažete, mjesec i po dana nije bio u školi. Eto, znači tu nešto nije. Zašto je rekao, ne znam. Ne, ali tu nešto nije bilo u redu. Imao je kao koronu, pa je onda post-korona lečenje i on je došao to večer. Ja, recimo, ne poznajem nikog, ali zanimalo me da slušam, da čujem lekare gde je radio njegov otac rani. To su sve komplimenti. Ocu? Da, ocu. 2 puta sam ja bio na pregledu i setio sam se da je on radio snimak na dedi. I našao da nemam ništa na plućima, osim astme. Pa mi ne radi jednu plućnu krivu, ali ostalo je sve u redu. Suštinski ste zdravi. Da, ubio sam. Da, Tomo, ali kod Koste nešto nije bilo u redu. Kod onoga iz Mladenovca zna se šta nije bilo u redu. Upotreba vatrenog oružja, napad na službeno lice i tako dalje. Ali je ministar Gašić pročitao šta su, koje policija grdne prijave poslala. Mi imamo problem sa tužiloštvom. I jeste problem sa tužiloštvom. Danas je, evo i Goran Petrović napisao jedan divan članak o tužiloštvu protiv tužiloštva. Da se bavi drugim poslovima osim onog što treba da radi. A čime se bavi? Pa nemam pojma. Dobro, imate Goranov članak. Ne, šta vam se dopalo? Nisam mislila da mi prepričavate Goranov članak, nego sam mislila da mi kažete šta vam se dopalo u tom članku. Gde je poentirao? Poentirao je na tome da oni ne rade svoj posao. Što je, na primjer, u Mladenovca jasno, a da su radili svoj posao, bar ta tragedija bi bila sprečena. Ali očigledno da, ne znam, kako je taj otac u senci, a doktor nije u senci? A doktor, ja mislim da će se ubiti, koliko sam slušao i koliko ga znam, on da preživi ovo neće. Eto, to je moj mišljen. I svi, mislim, generalno, mi se mnogo bavimo više ubicama, posebno Kostom, nego žrtvama. Jeste, zato što je nama to potpuno neverovatno da se desilo. Mislim, mnogo smo se puta preispitivali svi mi koji radimo u medijima, da li je to što radimo dobro i da li tako treba. Dakle, s jedne strane, i to hoću, evo i s tobom, da nekako polemišem. Dakle, da li treba žrtvama, tim porodicama dati mir? Doći će vreme kada ćemo, znamo, svi njihova imena. Ali ne treba da, znaš kako se mediji bave žrtvama? Pa se ulazi u porodice, pa u porodične odnose, pa ovi su bili... Čim izađe jedan roditelj ti kaže, aha, su oni zajedno, evo viš, i tvoje pitanje, su oni razvedeni, nisu razvedeni. Ulazimo u intimu i suviše, a te porodice imaju veliki bol koji nose, koji ne može verovatno niko od nas ni da zamisli. I nije ni prošlo 40 dana. I koliko znam, imaju još i ćerku. Da, ali recimo ova porodica Kecmanović za nas je, zašto se bavimo više ubicom? Malo pre kada kažeš, zato što je za nas to nešto što se veoma teško objašnjava u medijima. Ubicu iz Mladenovca, tog monstruma, to razumemo. Nema mnogo toga iza što je ostalo. Dakle, problematičan, zna se da je problematičan, selio se, u svakoj sredini se znalo da niti je dobar komšija, niti je dobar drug, ljudi ga se plašili, bilo ga na internetu ubijao pse. Dakle, on je problematičan i napravio je strahotu. I to nam
ide uz taj profil ličnosti, ali uz ovaj profil ličnosti kakav je 13-godišnji dečak, to ne možemo da zamislimo. To nije sporno. Ja razumem da je to vest, ajde da kažem u novinarskom smislu, ali ajde ne budemo, kako da kažem, izmišljamo toplu vodu. Zbog ovog efekta ugledanja, kad neko napravi, ne dete, nego uopšte neki masovni ubica, to je okidač za neke slične slučajeve ili psihopatske ličnosti da dođu na naslovne strane. Zbog toga oni koji imaju više iskustva sa ovakvim tragedijama sprečavaju to tako što je dogovor vlasti i medija da se ne objavljuje ime ubice, da mu se ne objavljuje slika, da se na najviše što je moguće on skloni sa javnosti da ne bi neke slične inicirao da krenu tim putem, putem ludačke reći, ali putem slave. Jeste, pa zato što ako on ima taj nacistički poremećaj o kojem je pričao ovde kod mene jedan psihijatar, onda je njemu samo važno da se o njemu priča, a u stvari jedina kazna za njega je da se o njemu ne priča. Da nema kajanja. I da ga zanima kad će da ide kući, jer je on krivično nije odgovoran. Krivično neodgovoran. I da li je dovoljno zastupljen u medijima. Upravo zato je i ovo što je Zoran rekao. Da treba da ga sklonite isto. Je li imamo dokaz koji negira da je ovaj iz Mladenovca, pošto je Kosta uradio to što je uradio, podstaknut time, jer Kosta je na kraju krajeva to planirao, imao spisak i tako dalje, ovaj je, šta je rekao, ja citiram Vučića, predsjednika, koji je rekao da je on u istrazi, kad su ga saslušavali, rekao omalovažavanje, nisu ga ispoštovali. Šta je razlog? 24 sata pošto je Kosta to uradio. Ko kaže da, kako da kažem, nije ovako razmišljao, pa kad klinac može ovo da uradi, sad ću ja, koji volim Kristijana, idol mi je i tako dalje. Ja mislim da nije, da nema veze. Ti misliš, ja ne kažem da jeste, nego samo postavljam pitanje. Mislim da nije. Kao argument zašto ne treba davati toliki publicitet ubicama. Ja isto, to se slažem. Ne, ne treba. I ne treba čačkati toliko, jer kad se desilo u Švedskoj, gde je bilo onaj... Norveškoj. U Norveškoj. One kad se to desilo, kad je bilo u Norveškoj, onda su zabranili da pišu o njemu. Jednostavno nije bilo... U Novom Zelandu kad je bilo tamo. Isto, nije mu objavljena slika. Objavljene mu inicijali. I nema slave. Nema slave, da ne bi motivisali slične psihopate da dođe gore. Ali ja mislim da nije vezano ovaj u Mladenovcu i sa ovim malim. Da nema veze. Ne, ne mislim. Ti misliš. Da li majka? A to što se to desilo 24 sata kasnije... Dobro, to je isto kao... On bi to uradio i da Kosta nije uradio. Tako je. Ti to misliš. To ja mislim. Ali to je mišljenje. Pa dobro, to je moje mišljenje. A šta može... Sad malo pre smo krenuli smo od majke i oca i to... On je rekao da je malo važan. Da, ovaj iz Mladenovca, da. Šta... Piše se o tome da je pokrenut postupak protiv majke sada za zanemarivanje. Šta je to što... Zašto se uopšte pokreće sad taj postupak? I uopšte u kojoj pravnoj formi i fazi je sada slučaj 13-godišnjeg dečaka ubice? Dakle, on je u bolnici, evo danas piše... Evo, Informer, Kostu u ludnici čuvaju policajci ispred bolnice u kojoj se nalazi monstrum iz ribnikara, 24 sata dnevno dežura Beogradska policijska brigada. Isto smo imali pre neki dan u medijima da majka pita, pa je posle toga krenula priča ova o oduzimanju, potencijalnom oduzimanju starateljstva i zanemarivanju, da je majka dolazila i pitala kad će moje dete kući. Ja to ne verujem da je uradila. To su razne priče koje ne trebaju da bude i ono što sam rekao, što je Zoran rekao. Treba da se prestane više sa tim pisanjem. Pa da li treba da se prestane sa pisanjem ako roditelji
dece koje idu u ribnikar, svaki roditelj koji je ušao u ovaj studio kaže, deca pitaju šta ćemo ako on izađe. Jedino što znaju deca... Mislim da svima jasno. Da on neće da izađe. Ali kako nam je jasno to? Pa tako, ja mislim da nam stvarno nije jasno. Neuropsihijatrijski. Neuropsihijatri će utvrditi da je on poremećena ličnost koja treba da se leči. To znači da će se lečiti doživotno. Eto, to je ja jedina... Sa pristankom majke ili bez pristanka majke. Za sada imamo pristanak majke. Tako, ali... Pa znam, ali majka kad hoće može da povuče pristanak, jel tako? Zato i ovaj pokreće ovaj postupak. Za da oduzmu roditeljstvo majci i da se da pod starateljstvo, a onda ako majka neće, onda staratelj može. Znate, i onda će to, tako će se to i završiti. Ja imam malo detaljnije objašnjenje. Ajde. Razmišljanje. Razmišljanje. Postoji zakon gde sud na osnovu mišljenja veštaka psihijatrijske struke može da odredi lečenje. Nema suda kod njega. Nema sud. Govorim o lečenju. Govorim o zakonu koji, ne pričam o sudu koji ga tereti za ubistvo. Govorim o sudu koji punoletno lice nekog od nas troje može prinudno da leči. Jeste, i gotovo. Kad smo punoletni. Kod maloletnika mi nije baš najjasnije, to su oni između 14 i 18 godina. Kad je u pitanju dete, taj zakon se na dete ne odnosi. Dakle, mislim da se ovde radi o sledećim pravnim procesima, da bi se dobilo ono što Toma kaže ili što je predsednik rekao, nikad neće izaći. Da se oduzme roditeljsko pravo. Jer sad je posta tamo zato što mu je majka to potpisala. Inače ne bi imali pravo da ga ne može dete da se prinudno leči. Ne može dete da se prinudno leči ako je dete, ako ima manje od 14 godina. Osim ako se staratelj s tim ne složi. A ko je staratelj? Trenutno su roditelji. Ako roditelji izgube roditeljsko pravo, starateljstvo će preći na neku socijalnu službu, centar za socijalni rad. I to je način da se dete zadrži, da centar za socijalni rad da saglasnost, što roditelji očigledno neće hteti. Da, pa zašto? Malo pre ste rekli ne, nije tačno. S čim se niste složili ovde? Nije, za sud sam rekao, da nema veze sa sudom. Samo mi recite, pravno, formalno. Pa ne mogu psihijatri prinudno da leče ni tebe ni mene, nego sud mora da donese odluku. Mi smo malo više punoletni. Pa nema veze, svako preko 18 godina. Ne, ovo sam teo da kažem. U saglasnost majke ili institucije koje je dete povereno. Znači, to je razlog što ste malo prepitali i zašto se pokreće postupak. Jasno mi je to, ali zamislite, samo da vam kažem... Ali dete nije povereno nikakvu instituciju, ono ima sada roditelje. Ima roditelje, ima majke. Kad roditelji izgube roditeljsko pravo, što će sud utvrditi u postupku kad se dokaže i ako se dokaže da su zanemarivali svoje roditeljske obaveze, onda će dete doći pod... Ali hoću da vam kažem, dakle, ako pričamo o zakonu, to znači da pravno, formalno, ta majka, da hoće, bi mogla danas da izvede svoje dete? Ne, ma ne bi to niko dozvolio. Oni bi protiv zakonito bi sprečili majku da izvede dete. Pa ne može, nije protiv zakonito. Ko je odlučio da dete bude zatvoren? Ko je odlučio? Ona je saglasnost dala, normalno, zato što je majka... I evo, ovoga jutra se probudi i kaže, povlačim saglasnost, vodim dete kući. Isto ne može da vodi kući, zato što će umeđu vremenu biti odmah oduzeto starateljstvo i da... Ne može da bude oduzeto, ne može da se oduzme roditeljsko pravo bez odluke suda. Tako je. Znači, sud mora u budućem postupku... Na predlog institucije ili roditelja. Recimo, centra za socijalni rad, da oduzme roditeljsko pravo roditeljima koste i da dodeli starateljstvo centru za socijalni rad. Znam, ali to može u danu da se uredi? Može. Pa može ili ne može? Sve može, je li tako? Sve može kad se hoće. Bilo je neko vreme kad je moglo, ali mislim da sad to više ne može. To je ono vreme kad je tadašnji šef države rekao, pa nisu zakoni, mislim,
da se držimo zakona kao pijan plota. Ne, ne može. Može da se donese privremena mera, pa se odnosme. Ne, nije to. Opet sud mora da donese privremena. Pa dobro, to i sud odmah to jutro, sad završi. Dobro, ali sve vam samo pitam, baš zbog toga što postoji deo javnosti koji je u strahu da tako nešto može da se desi. A vi kažete, ne može da se desi. Ja vam kažem, ne može da se desi i kod onoga u Mladenovcu. Pitanje je, on je doveden na posmatre. Pitanje je šta će reći psihijatri. Jer on je rekao da je razlog, odnosno motiv zašto je pobio te ljude, bilo omalovažavanje da i se dokaže kako je on važan. U Zemunu to kažu, nisu ga ispoštovali. Da, nisu ga ispoštovali, eto, priketa. Ali dobro, ali pucao je... I to je dokaz da nije normalno. Ali pucao je na neke ljude koji... Pa je to olakšavajuća okolnost za njega. No, nimalo to nije. Ja ne mogu da vas objasnim. Svi kaže, izvuko se, dokazano je da ne uračunljim. Pa nije se izvuko nikad. Kako? Pa doživotno će ostati u ludnici. I čak je da je normalan, mi bi polude u ludnici. Kako izgledaju te, ali... Da li će ostati doživotno? Zavisi od suda i šestomesečnih izveštaja psihijatara sudu. Kako izgleda... Nikad, nisu nikad. To kad neko ko je, recimo, počinio ubistvo, proglase ga neuračunljivim i završi u ludnici, jel? U ludnici. Pa kako izgledaju te ludnice? Jel to kao na filmu? Ajde mi recite, pošto svi kažu, eto, završio je u bolnici, bolje mu je nego u zatvoru, a vi sad kažete... Ma kakvi, to je horor. Pa ja sam video i Kovin i Lazarević, pa to je... Znate šta je zatvor? Šta? Zatvor su Havaji u odnosu na ludnicu. Nema para za njih. A to je problem. Da ne pričamo o tom. Došli smo za Kosovo. Ma znam, niste došli za Kosovo, mene mi se baš ovo sviđa. Svi ste se dogovarali. Ali čekajte, a ovaj deo gde se nalazi ovaj 13-godišnji dečak, jel to je ludnica isto? Ne, gde je sada na ispitivanju. Nije ulazi. U bolnici, u zatvoru, u CZ-u ima jedan deo gde se zove bolnički deo. Gde se leče ljudi i normalni. Ne, pa ne pričamo o Kecmanoviću. Pa o Kecmanoviću, ne o Kecmanoviću. Ne, pričate o Mladenovcu, o Orošu iz Mladenovca. Ja vas pitam za ovog 13-godišnjaka. Pa, koliko ja znam, u bolnici je, ne znam koji. Nije ulazi. Nije ulazi. Ne, znam da nije ulazi, nego baš zato i pitam, to je za nešto maloletne. Ne, deo je kliničkog centra, ta bolnica. I zaštićen je sa policijom i tako da. Da slučajno i s jedne i s druge strane da ne pobegne, ali i da neko ne krene na njega. Dobro. Jer ipak je to dečak koji je ubio dečak. Koji je ubio decu, da. Ubio devetoro dece. Isto godište koji je. Da. I mlađe. Mislim, neverovatno. I kako je moguće da smo se oko svega podelili. Kako je moguće da od prvih dana kada smo počeli da pričamo o tome da je sad moment da se ipak nešto promeni, da uvidimo greške koje svi pravimo kao društvo, da vlast podnese odgovornost za sistem vrednosti u kojem živimo, pa će im i opozicija u tome pomoći, pa će oni sesti i razgovarati, pa da li će sesti i razgovarati. I došli smo do situacije gde posle nekoliko dana su krenule šetnje, će neko reći, neko će reći opozicioni protesti, do te mere da je danas situacija takva da, ja ne znam, osim možda Sande Rašković-Ivić, koja je juče iznala u Skupštini neki predlog, a premijerka Brnabić rekla je, ne znam, ovo je prva konstruktivna stvar koju čujem, mi nemamo nikakav razgovor, mi imamo jednu potpunu ludnicu. Apsolutno, mislim da smo jednostavno, cijelo društvo, ovo nije politički problem, ovo je društveni problem i koji nije, kako da kažem, ovim događajima je samo isplivalo na površinu nasilje u kome živimo još od kraja 80-ih godina. Znači, imali smo i ratove, bombardovanja, ratne zločine i tako dalje. Ako pričamo o glorifikovanju zločinaca u odnosu na žrtve, možemo da počnemo i od ratnih zločina, od Mladića i Srebrenice. Nemojte dakle, tako. Nemojte. Sve to možemo da dovedemo. Niti Srebrenica to što jeste, što je napravljeno. Ne pričamo odnos žrtva zločinac.
u kontekstu ovoga. Nije zločinac Mladić nima. Pa za razliku od ovo dvoje, on je osuđen. Pa dobro. A ovi će verovatno, ovaj neće biti osuđen. Da, taj sud nije legitiman, taj sud je bez veze. Pa Ujedinjene nacije nisu legitimna organizacija, mi ćemo da izađemo odatle, da bi dokazali da sud nije legitimno, da ne idemo u taj pravcu. Ja to vam kažem da nije. Svakako da je opozicija iskoristila u političke svrhe nešto što, ajde da kažem, što je narod osetio kao šok, jer većina onih ljudi stvarno su šokirani. I ja verujem da tu ima ljudi koji možda i ne glasaju za one koji se pojavljuju. Možda ne glasaju ni za Vučića, možda glasaju. Svejedno, to su građani. Ja, eto, pominjući tužilaštvo, sam samo napomenuo da sam ja, da se bavim politikom, ja bih zbog ovoga u Mladenovcu tražio ostavku tužilaca, odnosno gospođi Dolovac. Nekada je opozicija tražila njenu ostavku zbog mnogo manjih razloga nego što je ovo, što nije postupano. To je sad. Čini mi se da, evo, sutra ima taj veliki miting i nesporno je da postoji, kako da kažem, kriza društvena, ne samo politička, nego i društvena, o nasilju, o govoru kojima se vređaju. Znate, imate vi decenijama političare koji za sve političke protivnike kažu to su strani plaćenici i tako dalje, agenticije, zapada i tako dalje. Retko kad čujete nekoga da kaže da je agent ruski i istoka. Dakle, vlast ima uvek najveću odgovornost. I ja očekujem zaista od sutrašnjeg govora Vučića, ne ulazeći u, kako da kažem, cijelu scenografiju i tako dalje, to je njegovo legitimno pravo, te stranke, na kraju krajeva. Još pre ovih događaja je najavljeno formiranje nekakvog narodnog pokreta i tako dalje, da vlast, odnosno predsednik, pokaže sutra, uslovno rečeno, nešto što bi smanjilo podele u društvu, jer za podele su i dve strane krive, ali ona koja je veća i ona koja je na vlasti i odgovornija nego ova koja je opozicija, koja je posrao da, jer podele dovode do mržnje, a mržnja veoma često do nasilja. I prosto ja očekujem da krenemo tim putem. Pa znate, na toj novoj, ja sam predložio najprostiju stvar na svetu. Zašto ne pozovete i SNS, i SPS, i prateće stranke koje kod njih ima, ima i kod nas i vi i tako, da izađemo svi zajedno, da protestujemo protiv nasilja. A što bi pozvala Nova Est? Ne, rekao sam tamo, to sam predložio. Da idemo svi zajedno, da idemo svi zajedno. I svi zajedno da kažemo da smo ogorčeni nasiljem. A kome se obraćate svi zajedno? A protiv koga protestujete to? Protiv nasilja. A ko je odgovoran za nasilje? O samo nasilje. Pa bolje da protestujemo protiv odgovornih za nasilje. Ne. Pa ne možemo da protestujemo protiv nasilja. Tako je. Da mi hoćemo da kažemo da je stop nasilju. Kome? Kome to kaže? Sami sebi. Jer smo mi svi odgovorni za ovo. A kad smo svi, onda nema pojedinačnih odgovornosti. Nema, pa pojedinačne odgovornosti ne postoji. Postoji formalno da je potrebno ministar Ružić da podnese ostavku iako nema nikakve krivice. Ne, ali zato pričamo o zahtjevima opozicije. Oni kažu, na primjer, da podnese ministar policije i šef BIA. Da, i? Kad ih pitaš, slušao sam baš, a što oni? A REM? Odgovor je ovakav. Oni se već godinama smenjuju na funkcijama. Što je tačno. Da, smenjuju se. Ovaj bio ovo, ovaj bio ovo. Ali kakve to veze ima? Kakve veze ima REM? Zašto bi zbog toga što se smenjuju podneli ostavku? Ajde da vidimo. A REM? Kakve veze ima REM sa tim? Sa tim, sa nasiljem? Kakve REM ima veze? Pa čini mi se više nego Bata Gašić i Vulin. Pa naj. Šta god ja mislim. Nemaju ni jedan od njih. Nikakve veze. Ne, na primjer. Ne posle. Jel ti ne misliš da se na televizijama viđa nasilje, propagira nasilje? A vidim se. Ne, propagira ne. Ali da se viđa da... A, Hristijan Golubović propagira hrišćanske i pravoslavne vrednosti. Evo, zato je smenjena direktorka te škole u kojoj je dozvolila da je Hristijan Obradović
ima svoj nastup. Golubović. Golubović. Ali nisam pričao o njegovom nastupu u školu. Nije on došao anoniman u tu školu. A zato je direktorka smenjena. Iz medija. Pa dobro, gde su ga videla tada? Što pominješ sad školu kad pričaš o Remu? Ne, ne, pa pitali ste me za školu. Ne, ne, pitali ste, ti si rekao zašto Rem. Ja kažem zato što se na televizijama propagira nasilje. Ne propagira se nasilje, nego se dozvoljava... A što je smenjena direktor? Zato što je dozvolila da Kristijan Golubović ide da snima neku emisiju u školi. A je se pojavljuje Kristijan na televizijama? Pojavljuje se, ali... A je smenjena direktorka televizije? Pa nije, zašto bi trebalo... A što je smenjena direktorka škole? Pa dobro, on... borba za tiraž je. Ne. Borba za tiraž dovodi do tih prijatelja. Priča da je 500 lekara uhapšeno u ovome. Eto, taj deo, na primjer, ne mogu da veruju. A samo da te pitam, Tomo, a jesi gledao nekad jednu emisiju koju uređio je direktno ministar odbrane Ruske federacije na jednoj televiziji? Ne, Raša, to gde je to? Ne, Aktuelnosti se zove emisija. Kako? Aktuelnosti. A do to je na Happy-u. Ja nisam rekao gde je. Da, ja znam. Jel ne misliš da i ta emisija propagira nasilje? Pa ne mislim. Mislim da je to jedna strana zato što mi imamo Euronews, je li tako? Jel, a šta je najveći nivo nasilja? Zar nije rat? Pa jeste. A zar nije propagiranje nasilja ako navijaš za agresora? Pa ne. Jel to nije propagiranje nasilja? Ko navija za agresora? Imamo čitaoce. Ako ti se ne sviđa, promeniš kanal. Dobro, ali velika razlika, malo pre ste pomenuli Euronews, velike razlike između Euronewsa i televizije sa nacionalnom frekvencijom. A dobro, ali ima i Blomberg. Mislim, i Euronews ne propagira ništa, ili gledate? Gledam ih. Pa dobro, pa izvinite, vrlo profesionalno rade svoj posao. I Blomberg gledam, ja gledam sve televizije. Pa znači, ne možemo da kažemo da je naspram aktuelnosti na Happy-u. Hvala vam, ali ne možemo da kažemo da je naspram aktuelnosti na Happy-u Euronews. Znači, jer nije... Znači, mi ovako treba svi da izađemo i da protestujemo protiv nasilja sa parolom. Ako vam se ne sviđa Kristijan Golubović, imate daljinski upravljač. Ako vam se ne sviđaju aktuelnosti, imate daljinski upravljač. Ako vam se ne sviđa kad se išamaraju tamo, molim vas, u realitima samo da bude seksa, ali nikako nasilja. Konačno, evo, ispričat si tvoje. Mogu da izad... Sad, pa... Nema veze, mislio sam za Kosovo ćemo pričati, ali nije ni bitno. Kosovo rešeno, bre. Rešeno. Mislim da moje mišljenje, da se dozvoljavaju, evo, gledao sam filmove, to su neke ubijanja, stalno ima agresije. Ali definitivno, deca ne gledaju televiziju. To je ono što je suštinski bitno. Ali imaju društvene mreže na koje se preliva sadržaj iz televizije. Znači oni ne gledaju televizije. Ma znamo li imate... Ne znamo odakle vam ta ideja. Da deca ne gledaju televizije. Ne pričamo o deci nego o... Ma pričamo i o deci. Pa kako pa i o deci. Pa taj ceo sadržaj imate na društvenim mrežama. Tako je. Ali koje ne volim ja i ne pratim. Ali moja supruga gleda. Tako da čujem od nje. Šta, zadrugu? Molim? Zadrugu? Ne, nego društvene mreže. A, nego gleda Vesna, što ste me baš... Pa toko... Nijedan reality mi se ne sviđa. Nijedan. A koji sve postoje? Pa postoje i na Novoj S, pa onda postoje one i drugi, kako se zvaše, Ostrvo ljubavi, ne znam, ne znam i tako. Ali ne gledam nijedan. Ja sam samo kad pogledam da je to namešteno, sve je sređeno, neki scenarij pripisan oko toga da ljudi gledaju to. Meni je to odvratno i ne gledam. Jednostavno ne gledam. Pa da, ali pa jeste, reality je ovo što smo mi imali, recimo... Ja gledam sportske vesti i politiku. Da, ali reality je ovo što smo mi imali sa Gocom, snimali na K1 nju i njenu porodicu. Goca Tršan. Pa reality je ovo što Ceca ima sa svojom porodicom. Jeste, na Blicu. Na Blicu. Pa sve to treba zabraniti, ja? Ne treba zabraniti. A zašto? Kako onda, pa sad ste rekli, ne treba nijedan reality da postoji. To su reality, ne znam na što mi... Nije to reality. Ona ima svoju rubriku, pa ima i Slavica Dejanović kod nje na Blicu, ja to gledam. A znam, ali ona ima emisiju, a ovo je baš reality kada pratite nečiji porodični život. Ima razgovara, pa dobro.
na neki način. To je sve u redu, jer Ceca nije Kristijan Golubović. Ne, nego ste rekli da biste sve realitije... Pa nije to realiti. Sklonili sa televizija. Ne. Ono što je posle u kasnim satima, to se meni ne dopada i ja to ne gledam. I jednostavno mislim da je daljinski rešenje za sve. Dobro, samo što je razlika kad ima televizija nacionalnu frekvenciju i kad je na kablu. Dugujem vam neko objašnjenje. Ajde, može. Zašto sam rekao da treba SNS i svi, svi smo zajedno trebali da idemo i da kažemo da je stop nasilju. Ne da stane Srbija, nego da stane nasilje. I da pogledamo u sebe ko, šta i kako misli. Dobro, i šta su vam rekli? Znate, to je idealno. Čekajte. A inače, ne bi bilo ni ovog sastanka, ni ovog sutra, niti u subotu, ne bi bilo ničega. Da smo svi zajedno hteli i prionuli da se to pitanje tog nasilja i televizija i svih ostalih reši dogovorom. Zato ova deca... A šta je dogovor tomu? Ne, evo da vam kažem, odmah vrlo ću prosto reći. Jer ja jednostavna rešenja sam i naučio u advokaturi kod mene, a ne komplikovan. Da sedne i da se razgovara i da psihijatri, psiholozi, pedagozi i ne znam ko već tamo, treba da nam kaže šta je greška u obrazovnom sistemu. To se ne može raditi pozicija opozicije. Jer opozicija koja zakaže sastanak na kome kaže mirno smo prošli. Pa i ovaj u subotu, u petak će biti mirno. I tako će biti mirno. Šta to znači? Znači da mi delimo narod. To je ono što ne valja. Znate? Deli se narod. Da smo svi zajedno krenuli i svi zajedno došli do nekog zaključka. Šta treba raditi? Bez obzira, ne ulazeći u krivicu. Kriv je stranka na vlasti, manje je kriva opozicija, pa krivi smo svi mi. Jer ja, od kad znam za sebe, potpuno se promenilo drugačije školovanje nego u moje vreme. Znači, neko je kriv za to. Što se to desilo? I Branko Ružić je, na primjer, govorio o nasilju koje se na društvenim mrežama vide na tim igrama i tako dalje. To je tačno. To je jedan od segmenta. Nije to apsolutno rešenje. Jer najlakše bi bilo da rešiš jednu potezu. I ono što hoću da vam kažem. Ne smemo dozvoliti. Ono što se desilo je stravičan zločin. O deci pričam. Ovome to nije prvi put. U svakom slučaju. Ali isto deca? Isto deca, mlađi punoletnici. Sve je. Da to ne bude uzalud, znate. To je to ključno pitanje. Jer ako se to prenese u skupštinu i pucne pljuvanje jednih drugih, to nije rešenje. Ništa nećemo dobiti tim. Pa jedni Sandra, koju ja izuzetno uvažavam, i njenog oca sam imao čast da poznajem. To je velika čast za mene, bilo što sam glupost. I Sandra koja je prijatelj i naše kuće i moje supruge i tako dalje, pa ne, jedina normalno govorila juče. Jedino što sam čuo. Dakle, ne sme uzalud da bude prolivena ova krv. Roditeljima svaka saučešće, svaka čast njima što se dostojanstveno drži. Još nije prošlo 40 dana. Kad je žalost. Ali posle toga možda će neko i da progovori i da kaže šta misli. Ali najvažnije od svega, da ne bude uzalud. To je ono bitno. A šta treba da promenimo? Ajde od toga da krenemo. Veronauku treba staviti u redovne predmete. Pa onda... Ima mnogo stvari. Povećati broj psihologa u školama. Jer ja sam razgovarajući s ljudima da su deca učila osnovnu školu, a nikad nisu videli psihologa ili ponekad. Ili pokasno. Znači da se promeni. Uglavnom pokasno. Znači da se to promeni. Imamo mi šta da zajedno utvrdi.
Jeste, i mi sad raspredamo. Zajedno. Empatija je ključno pitanje. Zajedno možda. Empatija zajedno. I zajedno da pokažemo empatiju prema ljudi. Jedan prema drugome. Ja mislim... Vasa Popović je napisao Volite se ljudi. To je najlepša knjiga, jedna od najlepših knjiga koje sam pročitao. Vlada, vlada i vlada je najodgovornija i ona treba da donosi... Ne treba ulaziti u to. U šta? Pa ulaziti ko je odgovorniji i ko manje odgovorni. Pa valjda ne treba ulaziti. Treba vidjeti rešenje. Pa dobro, šta je to važno? Dakle, ne mislim da je uvođenje veronauke kao obaveznog predmeta, a ne fakultativnog, da će sprečiti nasilje koje postoji u društvu već decenijama. Neće sprečiti. Ali pričamo o nasilju. Onda treba da prvo prestanemo da koristimo verbalno nasilje, jer verbalno nasilje dovodi i do fizičkog nasilja. Tako je, to je nesporno. Kad kažem verbalno nasilje, onda se politički protivnici ne vređaju, nego se kritikuju. Onda se ne kaže stoke, barabe i govnari, niti strani plaćenici, domaći izdajnici, nego politički neistomišljenici koji imaju pogrešne političke ideje, za razliku od nas, koji imamo ispravne političke ideje i tako dalje. I tu bi politika postala dosadna. Samo... Ne. Pa to su najsrećnije zemlje. Pa evo, nas dvojica se nikad nismo slagali u mišljenju političku. Pa jer nam to smeta da budemo prijatelji. Zemlje u kojima je politika dosadna su... Pa ne smetamo, naravno. Su zemlje gde ljudi žele da se usele. A nisu krive zapadne vrednosti. Nisu to zapadne zemlje. Ne samo zapadne zemlje, jer je najveća zapadna vrednost demokratija, više partija, slobodna konkurencija, fer i pošteni izbori. E, ako je to zapadna vrednost koja nas je do ovde dovela, jer kad nismo imali više partija, ono samo jednu, kad nismo imali demokratiju kao zapadnu vrednost i ništa od ovog nije bilo, verujem da mnogi ljudi bi volili da se vrate u to vreme. Ali vreme je prošlo. Ali neće se vratiti niko u to vreme. Ne daj Bože da se vratimo u to. Da. Šta očekuješ od... Dakle, imamo tri dana za redom praktično, krećemo od Spasovdanske litije. Kad kažem tri dana za redom, mislim na okupljanja u Beogradu. Spasovdanska litija je najavljena za danas od 19 sati. Dakle, što očekuješ od... Malo pre si rekao, čućemo govor predsednika Vučića sutra. Ali politički, da li očekuješ sutra da ćemo čuti neke velike odluke ili u subotu za kada je u Kragujevcu najavljena sednica SNS-a. Dakle, je li nesporno da Vučić više neće biti na čelu SNS-a? Pa mislim da apsolutno jeste. Da je nesporno. Da, ovog puta neće da se predomisli ili da bude nateran da se predomisli u najavnicima. Da, kada je on najavio, kad je to bilo? Krajem prošle godine formiranje tog pokreta ili početkom ove, ali ima meseci. Svakako da je i on razmišljao šta će govoriti na tom mitingu gde se formira to ili gde se obznanjuje. Mada je on posle rekao 28. juna će se formirati taj pokret. U svak slučaju, sigurno sada zna da taj govor treba da promeni posle ovoga što se desilo. Tako razmišljam. I zato očekujem da, kako da kažem, kaže nešto u pravcu smirivanja strasti. Jel očekuješ velike političke odluke ili... Ako bih gledao po tome što su Dačić i Vulin otišli u Moskvu sa Dodikom, rekao bih da će da kaže nema više ništa od Evropske unije, mi idemo putem Belorusije. Je li Dačić u Moskvi? Ali. Čujemo Zorana, ja nemam pojma da jedno tamo. Jeste. Videla sam fotografiju Vulina i Dodika, nisam videla Dačića. Ne očekujem to, učestvovali su na nekom skupu gde je Petrušev držao govor o bezbednosti i tako dalje. Ne mislim da je to dobro za Srbiju, mislim da je to dobro za Kosovo, ali, Bože moj, njihova odluka, oni su vlast. O tome, to je samo još jedan dokaz da vlast donosi odluke i mora da donosi odluke. Ja ne znam da je Ivica otišao u Moskvu. Vulin je išao i ranije i Dodik i ranije.
To nije ništa novo. U svakom slučaju očekujem smirivanje strasti, očekujem nekakav početak dijaloga sa opozicijom. Govorimo o petku. O petku govorimo, tako je. Svakako u subotu verovatno ćemo dobiti ili nekog kolektivnog predsednika SNS-a ili novog predsednika. Ili ćemo dobiti formiranje tog pokreta, pa onda i saopštavanje koje sve unutar pokreta, jel to očekujete? Ne, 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 ne. Vrlo pažljivo slušam predsednika, rekao je prvo se SNS dobija novo rukovodstvo, pa će SNS odlučiti to novo rukovodstvo, hoće li u pokret ili neće u pokret. Hoće sigurno, ali to je kasnije, to će biti u junu za Vidovdan. Od opozicije... Dobro, dobro, samo doćemo do opozicije, nego samo da se zadržimo na SNS-u. Da. Koja je budućnost SNS-a posle odlaska Aleksandra Vučića? Dakle, ovo je prvi put da uopšte ne licitiramo sa imenima u medijima. Neko će reći, pa, iako ode Vučić i dalje će on biti glavna politička figura SNS-a, pa možda i nije važno ko je na čelo SNS-a, drugi će reći ne mnogo je važno ko je suštinski njegov naslednik za budućnost. Na koju ti, pošto nikad nema sredine, na koju ti, Tas, ideš? Pa nesporno je da će biti bitan za SNS. Mnogo bitniji što je Toma postao kad je podneo ostavku na funkciju predsednika, svakako. Jel će biti neki stari SNS-ovac ili će biti neki novoubačeni? Pa, stvarno ne znam. Pa što misliš? Ja, pa meni pada na pamet taj kao Vučević, da je on nekako favorit. Vučević, ja? Da, ali, ajde ovako. Bavio sam se politikom. Dobro. Svoje vremena. Stranačkom. Pa mi se i sad vidiš da pričamo o politici. Dobro, naravno, pa svi smo... Kad se menja predsednik, kad se menja predsednika, uzmimo Demokratsku stranku koja je imala promene predsednika. Mićun, pa... Jeste. Đinđić i tako dalje. Novi predsednik u principu ne može da dođe kao pojedinac, a da struktura oko njega ostane od starog predsednika. Evo, gledam u Tomu. Kad je Sloba otišao na službeni put, odnosno kad je Srbija ispunila svoju međunarodnu obavezu, onda je on deo odande... Kad je prodat. Ispunila svoju međunarodnu obavezu prema sudu, onda je on odande teo da upravlja. Strankom. A Dačić mu to nije dao. Jel' tako? I Dačić je faktički preuzeo stranku. Pa nije preuzeo stranku sa Slobinim ljudima. Oni su otišli u neku slobodu ili ne znam kako se to zvalo. Tako da verujem da neće to biti baš tako lako u SNS-u. Recimo Vučević. Sad, možda Vučević ima, ako će da bude predsednik. Teraš me da pominjem imena, što mi je neprijatno, jer ne znam... Ja te pitala, ti pristao. Zamislimo Vučevića. Šta misliš? Da li bi on imao možda svog kandidata za predsednika izvršnog odbora? Pa, evo ti se baviš, bavio si se stranačkom politikom. Znači, prosto, jel bi imao? Pa evo, pa imao bi, verovatno bi imao. Dobro, što hoćeš da kažeš, šta? Pa nije to tako prosto. Jasno mi je, ali... Posebno u velikoj stranci. Ali... Jel mogu da pojednostavim priču? Kako da ne to? Da uprostimo priču. Da li s jedne strane može da se desi da Vučić postavi novog predsednika i da zadrži istu priču, znači da taj predsednik bude marioneta Vučića. Ili ovu varijantu da dođe neko drugi, taj koji bude drošo drugi, a stvarno bude predsednik, onda će da promeni sastav. Jel sam uprostio celo? Jeste, uprostio. Pa to kažem. Ali može da bude, jel vidite nekog još osim Vučevića tu? Jel mislite da ima još kandidata? Pa ima za ovu prvu varijantu Gašić, recimo. Gašić ili Glišić, predsednik izvršnog odbora. Ja onih bolje poznajem. On bi produžio vlast Vučićevu sigurno. Onih bolje poznajem, pošto su koalicioni partneri. Ja sam samo... Ja sam bio s vama. Mi smo i s vama bili. Dobro, ali jeste. Mi ste sa svima koalicioni. Ne, ne, ja nisam u SPS-u bio. Niste, ja? Ne, ne. A dobro, evo, pomenuo je Toma neke koji bi možda bili kandidati za to. Tako. Ali ne, kad kažeš postavi, ne. On će biti izabran. Na predlog... Na predlog Vučića. Jeste.
I bit će neko, možda će biti i brojanje glasova, možda će biti samo dizanjem ruke. Kad se diže ruka, onda ne možda vidiš ko je bio protiv i ko je bio uzdržan, recimo. Možeš sve da vidiš, kako ne možeš da vidiš. Ne možeš da vidiš možda odmah, ali... Ali u svakom slučaju, taj pokret, to zavisi i od SPS-a pre svega. Pa da, i SPS će u pokret ući, je li tako? To nam isto nije sporno. Mi nismo doneli odluku na glavnom odboru. Pa niste doneli odluku, jer ga nema još. Pa da, ne, nije zakazan glavni odbor. Ali ako bi ušli mi u tako nešto, moralo bi onda, nije dovoljno Ivici na reč, nego mora glavni odbor da stane iza toga. E, to nije tako jednostavno, zato što misli... Zato su kod vas... Ne, imamo mi i zatvoreni deo gde nije baš jednoglasno uvijek. Nije? Ne, ali onda na kraju ono što sprovedimo, što se dogovorimo. Kod nas nema iskakanja iz discipline. Demokratski centralizam koji je važio u komunističkoj partiji postoji sad i u svim partijama. Važi svud. I jednostavno vidjet ćemo mi koja je pozicija toga i da li mi gubimo stranačku individualnost. Da li mi kao stranka se utapamo u to ili ne. Pa što mislite vi? Pa mislim da bi to na glavnom odboru morali da raspravimo, da se spase stranka od utapanja. Ili ti davljenja? Ne, ovako. Utapanje. Jel mogu ja da formulišem? Ima i u vašoj partiji onih koji misle da je to opasnost. Jel' tako? Jeste, ima, da mislim, ja mislim prvi da je opasnost. Aha. Pa evo ja prvi mislim. Nema potrebe da se krijem iza drugi. Moje mišljenje je da mi moramo da zadržimo individualitet stranke, Socijalističke partije Srbije, koja je okrenuta siromašnim. Pa dobro, a samo ste u okviru nekog pokreta, niste u stranci nekoj. Zato i kažem. Da, razumem, formu morate da dogovorite. Hoću da kažem, pokret je malo više od koalicije. Je li tako hoću? Malo više, naravno, zato što može da se desi da i zajedno izlazimo na izbore, da se stvori taj pokret umjesto stranaka. Ne znam, nije... Dobro, ali u svakom slučaju SPS će sutra biti na ovom velikom mitingu. Biće na mitingu, to je odluka svih nas da budemo, zato što mi kao koalicijani partneri, mi moramo da to podržimo, mi želimo da to podržimo. Mi imamo zajedničku politiku. Ali taj pokret je to nešto novo o čemu mora da se donosi odluka. Koji će između ostalog imati svog predsednika. Pa će taj predsednik biti onda predsednik svim članicama pokreta, uključujući SPS. To je pitanje i to. Jer ja sam jednom rekao da bi bilo dobro da SPS predvodi taj pokret i onda su malo meni su ubili. Ta reakcija. A da ne bi ponovio. Na novo jes, jel? Ne. S druge strane, ima manjih partija u koaliciji, manjih koje verovatno se i više plaše. Naravno. Znači, posle tog petka, samo u dve rečenice za kraj, ako analiziramo ta naredna 72 časa, imamo onda subotu, dakle, i imamo protest u Beogradu, veliki protest koji je najavljen također za popodnevne časove i ovoga puta se pravi taj obruč oko RTS-a. Dobro, ba oni, vidio sam njihov program da kuda da šetaju i kako da rade, sve je to u redu. I potpuno je to demokratski i da šetaju i da ne treba da izlaze na gazele međunarodne puteve. To smatram da je to nije, da je to više od toga. Ali treba da zustave Terazije, Kalemegdana, ako treba sve živo po Beogradu, gde nije međunarodno saobraćajnice zato što ipak ima neki ugled države. To u Nemačkoj ne bi bilo moguće i u Francuskoj. Vidjeli ste kako bio ako samo odeš sa platoa. Jedan metak. Ali tamo kad bijenje, tamo je demokratija. Kad bijete policija, to je demokratija kod nas. Tamo gde je demokratija, policija ima legitimitet da bije one koji krše zakon. Moj otac je napisao knjigu protiv smrtne kazne. I tada je predsjednik Saveznog suda ustao i rekao da je različito streljanje u kapitalizmu i u socijalizmu.
Verujem. Verujem. Eto, to je Peto Perović ispričao. Ja gledam da li sam normalno, da li je neko normalan. U svakom slučaju, opozicija je očigledno odustala od blokade Gazele. Ne treba to da se radi. Deo opozicije, da budem precizniji. A što opkoljavaju RTS kad njega, ako sam dobro shvatio, nema onim zahtevima, to će oni objasniti. Pa smatraju, ne znam je. Ali bitno je da li ćemo ići na izbore. Šta je problem? Ako imamo društvenu krizu, ona ne može da se reši samo političkim sredstvima kao što su izbori. Da završimo. Vrlo prosto. Zajednica srpskih opština nije formirana do dan danas. Niti će biti formirana. Eto, to za sljedeći mjesec dana, kad nas pozove Jovana, da ti opet ponavim. Jesi čitao Ohridski sporazum? Vidio sam. Jel znaš šta piše u tački 7? Da se paralelno radi jedno i drugo. Znači, svaka strana, nezavisno jedna od druge, ispunjava samo njene obaveze. Tako je. Prema tome, ako ne bude zajednica srpskih opština formirana, time će se zakočiti kosovski put. Ma neće se zakočiti ništa. Kosovski put. A ako mi ne sprovodimo naše, time će zakočiti naš put. Ostavi naše. Pričali smo o zajednici srpskih opština. A nekako mi se čini, meni je bitnija naše obaveze nego njihove. Da razumemo. Da se razumemo, ako možeš da me ne prekineš. Zajednica, da je Zapad hteo zajednicu srpskih opština, ne bi čekao 10 godina da je implementiran. Dakle, drugim rečima, hoću da ti kažem iz Srbije da nikada neće biti zajednica srpskih opština. Nikad. Tako kako je potpisano u Briselskom sporazumu. Sa onih 21, 22 prava koje imaju Srbi, od toga nema ništa. Da me razumete? Što se Zapada tiče. Što znači šta? Što znači šta? Kakva nam je budućnost? Da. Ne znam kakva će nam biti budućnost, to zavisi od Srba na Kosovu, kako će reagovati. Ali ovi nelegitimni izbori nisu nelegalni, nelegitimni su. Izbori, ovo sve što se radi, da je bilo zainteresovano Zapada, oni bi uveli zajednicu srpskih opština pre 10 godina. Oni su hteli onaj deo koji Srbija treba da uradi. Da uđe u vlast, da participira u vlasti sudovima i tako. A zašto oni hoće nas da pređu? Samo mi to nikako ne ide u glavu. Zato što istorija... Nije mi jasno, oni hoće nas u Evropskoj uniji, hoće nas, dobijamo neka sredstva, a sve vreme po priči jednog dela naše javnosti, oni nas hoće da pređu. Meni to uopšte ne ide u glavu. Da vam kažem, meni je žal... Ali hoće da nas pređu. Ne, naravno. Žao mi je što je to tako. Što sam ja u pravu, više bih volio da Zoran bude u pravu. Dobro bi bilo dobro. Šta sam ja rekao? Da će Priština ispuniti svoje obaveze? Pa neće. Pa nisam ja to rekao. To je njihova obaveza. To nema veze s nama. Tačno, od onih 11 tačaka evropskog plana, tačno se zna šta je naše. Naša nije zajednica srpskih opština, to je njihova. Ako je ne ostvare, oni imaju štetu. Ako mi ne ostvarimo, ja mislim da neće... Koju štetu mi? Da nas neće preći. Ma preći će nas sigurno. Mislim da nas prelaze na ovaj način. Mi vas želimo. Ali ne ovakve. Nego zemlju u kojoj vlada vladavina prava. Ma znam, ali to će uvek da nam stavljaju kao temu. U ovom trenutku... To ono, znaš... Začekaj, ako je Kosovo prioritet Zapada zbog rata u Ukrajini... Ne, prioritet je u Zapade... Da se spakuje Kosovo. Vidimo i vojne vežbe i tako dalje. Onda njima u suštini odgovara da Vučić u petak kaže oni nas neće, oni nas varaju, oni neće da osnuju zajednicu srpskih opština i mi odustajemo od našeg evropskog puta. Na Zapadu bi bili mnogo srećni da se to desi, jer bi tada završili kao pod slobom sve svoje poslove. Ali Vučić to očigledno neće uraditi i Vučić ima živce ko konopce u slučaju odnosa sa Zapadom trenutno i vrlo... Kako da vam kažem, kad god bi recimo neko možda i za ovim stolom rekao je dosta je bilo, prešli su nas već 100 put, on sa njima razgovara. Jer mogu ja dvama nešto da kažem? Ako on, kad bi ovo rekao, direktno bi ubrzao put Kosova u Savet Evrope.
ako... Dobro, pa zato i kažem, pa naravno. Suprotno je od onoga, te kaže Zapad pritiska nas i vrši pritisak. Ne, navlači nas da... E pa dobro, možda je to bolji izraz. Navlači da idemo putem koji traži deo opozicije koji inače nije učestvovao zvanično, koji kaže odustanite čoveče od evropskog puta, oni nas neće, oni nas mrze, budućnost je na istoku. To deo Zapada želi. Je li to želi SPS? Ne. Imaju podeljena mišljenja. Ne. Jedna rečenica i završavamo. Prosto. Do sada uvek su izvukli onaj deo koji Srbija mora da uradi. I to je Srbija uradila. U tom sporazumu... Nije Srbija baš sve uradila. Da, skoro sve, ali pre 10 godina. Pa nismo ni mi baš bili toliko glupi u prethodnih 10 godina da smo mi radili sve, a oni ništa. Nije baš tako. Nije baš tako. Ali uglavnom 99% smo Srbiji uradili to što... Rezolucija 1244 nije doneta zato što bi nama priznavali Kosovo, nego to u posljednjoj rečenici, ali da bi opravdali bombardovanje Srbije. Ne, to ima na početku. To na početku ima. Na početku je. Eto, to nije bitno. Bitno je nešto drugo. Kad god smo potpisali nešto, oni su insistirali samo na našim obavezama, ne i na drugoj obavezi. Zato vam i kažem, nikada zajednica srpskih opština. I kada bi Vučić ovako razmišljao, oni bi ga navukli isto kao i zlobu nekada da ga ruši. To hoćeš da kažeš. Hoćeš da miniraš zajednicu srpskih opština time što si isterao sa severa Srbe iz... Pa dobro, neće biti zajednica srpskih opština. Ali to je problem Prištine i Srba na Kosovu. To je obaveza. Sve je to tako kako Toma kaže do Ohridskog sporazuma koji je primjena ovih 11 tačaka evropskog konsenzusa. A on kaže svako svoje obaveze odvojeno. Hvala vam na gostovanju. Bez obzira na to, ja opet kažem, neće nikada biti zajednica srpskih opština. Onda nikada Kosovo neće u Evropu. Zajednica srpskih opština, kako je dogovoreno u Briselu? Onda Kosovo nikad neće u Evropu. Jer rekao, čekaj da vidim. Jer ovaj američki predstavnik, koji ima to divno prezime, kao narkodiler, nije ni važno, je rekao sada, pa to može da čujemo kosovski predlog. Nigdje ne piše u sporazumu. Piše da je to obaveza Prištine. U Briselskom sporazumu. Piše da se zajednica formira uredbom vlade Kosova. Tako je, to je uredbom, ali ne da predloži. Uredbom. Statut se donosi uredbom. I podložan je ocjeni Ustavnog suda. Čekaj, to lako, ne mogu ja da izgovorim nešto. Može. Evo ovo što sam teo da kažem. Dakle, predlog je dat od Srba i takav predlog treba da se implementira, a ne da kosovska vlada daje svoj predlog, jer to nigde ne piše. To nigde nije napisano. Piše u Ohridskom sporazumu. Sada Srbi, koji su deo Kosova, i kosovska vlada treba da se dogovore oko statuta. To je njihova obaveza. Obaveza Srba s Kosova i kosovske vlade. Piše tako. Piše lepo tamo da treba taj neki komitet, ne znam kako se zove, ko da predloži kako to izgleda statut. Dobro, ali pričat ćemo o tome. Ne, pričat ćemo o tome. Čekajte, pa Derek Šole. Za mesec dana. Derek Šole i Eskobar su napisali tekst. Ima dva meseca. Njih dvojica. Šta jeste zajednica, a šta nije? I to što su oni napisali, to će biti na kraju. Pa jesam ja rekao ovako, ja pričam o sporazumu pre 10 godina. To neće biti implementirano. To zato zajednica, ta međunarodna zajednica hoće da nas prevari. Da nešto drugo. I američki ambasador u Prištini rekao, pa to mora da bude u skladu sa Ustavom i zakonima Kosova. Pa to je jasno. Pa ako je tako, onda to je pevačko društvo. Pa znam, ali isto tako je rekao da će se menjati Ustav ako bude bilo potrebno Kosovo. To niste čuli. Pa ne, pa čuo sam. Ali zato vam i kažem da od toga nema ništa. Pa po kom zakonu i Ustavu ima 10 Srba u Skupštini Kosova, sede u vladi, imaju vlast u 10 opština. Po zakonu imaju Ustavu Kosova. Da, ali to je Boris...
To nema nikakve veze, to širiš priču. Ja samo mogu da... Znači, imam jedan predlog za vas. Kafa vas čeka, ovdje sednete i nastavite. I onako nismo popili. Ja, niste popili, da. I hvala vam što ste bili. Okej.